mogu da doživim neku neprijatnost, iako nije isključeno. Mislim, ja mogu da doživim neprijatnost svuda, mogu da doživim neprijatnost u Izraelu, ja sam u Izraelu doživljavam neprijatnost. Sad će ljudi da misle, ja, mene plaća Mosad, mene plaća, ja dođem na Ben Gurion aerodrom, kad su me ono novinari Blica optuživali da sam ja terorista. To bi se holandski brat. 2012, da, za holandski brat. Ja dođem ja povem jednu ekipu da im pokažem Izrael, ja dođem na Ben Gurion na aerodromu Tel Avivu. I mene su tu na graničnom prelazu zadržali, ja predam pasoš, ono kao, dođite tamo sa strane. Ja sam bio tamo u nekom boksu sa strane, gde su bili još neki ljudi koji oni proveravaju. Ja sam 5 sati tu bio na proveri. 5 sati. A šta su radili, šta su proveravali? Pa prvo 2,5 sata sam se krčkao, tamo sam sedao. Posle 2,5 sata došao neki baja, znaš ovako s mišićima, Miroljub Petrović! Rekao, ja sam, na engleskom priču. Uzmi svoje stvari, dođi vamo! Ja uđem u kancelariju, on sedi, neki mladi, ima 25 godina, tamo sedi jedan baja, kaže, ostavi otvorena vrata, stvari stavi ovde, pored sebe, ja stavim. Kaže on meni, znaš, kaže, zašto smo te mi ovde, zašto si ti ovde došao? Znaš ti, kaže, ko smo mi? Pa rekao, pretpostavljam security neki. Kaže, da. Kaže, znaš ti zašto si ti ovde? Zašto smo mi tebe ovde pozvali? Rekao, ne znam, rekao, očekam da mi vi kažete. Ne znaš, rekao, ne znam. To je bilo, da li je to bila 2014. ili 15. ne znam tačno. Ili... U svom slučaju, i on tu, znaš, sam. I onda ja, znaš, i onda počeo, znaš, ovako, povišenim glasom razgovara sam. I onda ja njemu udarim bič, ja kažem, alo, prijatelju, a kako ovo, znaš ti ovo, i počeo njega tu da fortam, malo. I kad je on video, znaš, ko sam ja, onda on, znaš, malo spustio loptu. I kad je on video da ja stvarno ne znam zašto su oni mene priveli. Kaže, dobro, napiši ovde, kaže, svoj e-mail i imena ljudi koji su tvoji prijatelji, koji si ti pojavao da vide Izrael. Ja napišem. Ja dok sam to popunjavao, meni klikne. Rekao, čekaj, rekao, da te ja pitam nešto. Rekao, ja sam, rekao, pred nekoliko godina snimao neki video šaljiv, nešto sam se zezao na račun Haškog tribunala. A, kaže, setio si se. Rekao, vi ste zbog toga mene ovde zadržali, držite me 2,5 sata. Rekao, zbog zafrkancije. Rekao, si gledao ti prijatelju taj video? Kaže, ti si podržavao ratne zločince, kaže on meni. Ko je rekao ratne zločince? Rekao, jel Avigdor Kahalani ratni zločinac? To je čuveni jevrijski junak koji se tamo kršio sa Sirijcima, sa 3 tenka razbio 150 tenkova sirijskih. Ali to je čudo Bože bilo. Ko nije gledao, ne gleda emisiju, ima serijal Izrael opstaje upreko svim zakonima verovatnoće, jedan fenomenalna serijal koji smo gledali. Rekao, ko je rekao ratni zločinac? Rekao, šta pričaš ti, čoveč? Ratko Mladić, ratni zločinac, rekao, ajl, Avdor Kahalani je ratni zločinac. On mene gleda. Ti si podržavao ratne zločince. Zamisli, neki buzdovan koji radi u njihovom security, on tamo napisao da sam ja podržavao ratne zločince. Zamisli kako su to sekularci, šupljoglavci. I oni mene 2,5 sata drže na aerodromu. Ja posle 2,5 sata razgovaram i posle ono nešto, i on kad je vidio s kima, on se smeo posle. U početku bio ono viče na mene, brate. I on posle, on tamo nešto ukucavao, pa me pitao koga ja znam u Izraelu, ja mu rekao, on sve proverio, vidio da ja pričam istinu. Posle on smeja, njemu bilo zanimljivo što je naišao na mene, razumiješ, kao ono, nisam vidio ovakvog lika odavno, nešto u tom fazonu. I on tu i kao sačekaj, i onda ja tamo vratio se, oni mi donali sok, vodu, sendvič, ovo, ono. I onda sam čekao još 2,5 sata posle tog razloga, 5 sati sam ja čekao, bato. U Izraelu. A ljudi misle, ja podržavam svetu zemlje, ovo ono, evo da viš kakav ja doček imam u Izraelu. 5 sati na aerodromu ja čekam. I ova moja ekipa čeka tamo, razumeš? Ja sad kad idem u Izraelu, otkud znam da će jezuiti da jave tamo nekome, razumeš, da me, razumeš, sekularci. Pa u Izraelu sekularci organizuju gej parade. Meni nije, ja i kad idem u Izrael, razumeš, ono, ne znam šta će mi se desi. Razumeš? Tako da, ja sam išao sad u Crnu Goru i na Kosovo i Albaniju. Zato što sam vodio ekipu, vodio sam dobre prijatelje koje sam teo da ohrabrim, da im to pokažem, ali, evo, iskreno, nije mi prijatno nikad idem u Crnu Goru.
Iako ja nemam, ja kažem Srbima od Crne Gore da poštuju vlast, ali nema veze. Tako da, pitanje koliko sam ja bezbedan u Srbiji, razumeš? Šta ti misliš da ovi iz Blica, pa čoveče, direktor Blica zna inspektore, zna tužioce, sudije, bre, oni imaju strane obaveštene službe, bre, za čime se oni baje, bre, oni mogu da ubiju koga hoće, bre. Ja nisam nigde bezbedan. A dolazim u NDH, prvo ne dolazim, glavni, jedan od razloga što nisam dolazio zato što je stvarno imam da se vozim, da se klackam, drugo, da dođem zbog jedne emisije. Ja sam išao u Crnu Goru, Rikavačko jezero, Biogradska gora, razumeš, obišao sam više lokaliteta, bio sam u Ulcinju, pa smo odatle išli na Skadar, pa ovo, pa ono. Ja se nigde ne osjećam prijatno, ja se nigde ne osjećam bezbedno. Ja kad parkiram auto u Beogradu, gledam da li su mi podmetili neki dinamit da mi dignu vazdu. A znaš ti kad mene Blic 7 dana na naslovnoj strani stavlja? Pa kog je stavljao 7 dana na naslovnoj strani? Da li oni imaju većeg neprijatelja od mene? Ja ne znam kog oni većeg neprijatelja u Srbiji imaju od mene. Pa kog su stavljali 7 dana, aj mi reci. Ajde, predsjednika Srbije pljuju indirektno, napadaju Jutku, napadaju ove neke ljude, Gorana Cvetanovića, ovo ono. Tako da, ja se nigde ne osjećam bezbedno, razumeš? Nigde se ne osjećam bezbedno. I to ono što kaže Isus, lisici imaju jazbine, ptici imaju gnezda, sin čoveči nema gde glavu da zakloni. Da ja idem u NDH da gostujem tamo na nekom YouTube kanalu, da se zafrkamo, brate, se vozim 7 sati, brate, 8 sati se vozim ja do Zagreba. Razumeš? Se zafrkamo da olazim mečki na rupu. Šta će mi to, ako budem došao jednog dana na tenku, razumeš, da oslobodim Zagreba od Ustaša, da Hrvati mogu da žive u miru, to je druga pesma, a to ako bude Božja volja. A i ovo je rizik kad idem u... Pa meni je rizik kad idem u Izrael, brat. Ja u Izrael ne mogu da odem slobodno, da će tamo da me maltretira neko na aerodrom. Razumeš, zato što ovde ustaše pišu da sam ja terorista. I ovi, brate, to prepisuju, što znači da su povezani. A te izraelska država šalje svoje... Koliko mora da poltroniše Vatikanu, izraelska država šalje svoje oficire na proslavu Oluje u Knin. Brate. Amerika bombarduje Srbiju zbog Vatikana. Znaš ti, Amerika je nekad bila zemlja slobode, svi su bežali od pape u Ameriku. I jevreji, i protestanti, bivši katolici koji su se pobunili protiv pape, i pravoslavni Srbi. Pa Čikago je leglo Srba. Gnezdo Srba. Gnezdo, ne leglo, gnezdo. A sad Amerika bombarduje Srbiju, jer mora. Izrael mora da šalje svoje oficire da se dodvora Vatikanu, znaš. Državu vode sekularci. To je realnost, brate, tako da ja nigde nisam bezbedan. Ljudi misle mi, mene neko finansira, ovako. Brate, imamo kameru koja nema 3 ulaza za mikrofon. Razumeš? Nas neko finansira, brate. Ali mi sa ovakim resursima koji imamo ograničeni, mi ih odvaljujemo. Mi ih odvaljujemo, brate. Znaš ti koji kompliment da tebe 7 dana Blic stavlja na naslovnu stranu, na naslovnu stranu da te pljuje. Koliko ja njima smetam. Kako ste to ovi podneli? Pa nije to prvi put, pa oni su mene prošli put pljuvali isto tako, s tim što sad nije pljuo samo Blic, nego su, imaš ti ove prostitutke, razumeš, Kurir, Srpski telegraf, za pare, ko prostitutka, sve radi. Oni su isto pljuvali, oni su lagali nekim, ali ovaj glavni kolovođa je Blic. Oni mogu, brate, da te, mislim, oni mene pljuju i tako dalje, mislim, nije mi prijatno kad te neko pljuje, to su miševi, razumeš, to je koka Švarcenegger ide, Pačić i kme, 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 razumeš, to su miševi. Ali šta, o čemu se radi? Nisu oni samo pljuvači. To je jedan konglomerat lažnih novinara, sileđija, potkupljenih tužioca, potkupljenih sudija, razumeš? Oni imaju svoje ljude svuda, razumeš? I zato je jako teško da ti razmontiraš taj dosmalinski sistem koji 12 godina se ovde instalirao. To nije lako. Tako da, ja nisam bezbedan u Izraelu, brate, tamo svašta može, razumeš, ne mogu da, razumeš, na aerodromu me maltretiraju. Razumeš, u Crnoj Gori su bili ljubavni za sada, ko zna, brate. Tako da se meni praktično nigde ne ide. Sedim u ovom selu, ako odem do Beograda na neku emisiju, ako me pozovi, ako me više ni tamo ne zovu, ne smaju od Blica da me zovu. Tako da imamo pragmatikost dok i ovo ne ukinu. Ali nema veze, mi radimo naš posao, Bog svoj posao, ovdje svoj posao.